Poštovani gledaoci, naš gost u emisiji Kaleidoskop je Milo Lompar, profesor Filološkog fakulteta u Beogradu. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Kako ste? Evo, Bogu, hvala, dobro. Niste prvi put na televiziji kad TV, ne, tako bio bili sam ste? Još jedan put pre, da. Da li inače dolazite u Zrenjanin? Hajde, evo tako da krenemo razgovor. Imao sam promociju da svoje knjige jedan put, sećam se, u organizaciji da li kulturnog centra, da li nekog kulturnog društva, zaboravio sam sad. Znam da je bio Milan Zečar, mislim da je bio u tom društvu i tako, eto, bio sam neki put. Da. Kako vam se dopada naš Zrenjanin? Pa ovo što sam video relativno kratko mi se sviđa, ja inače volim ravnicu, a ovde ima nečega što je onako meni privlačno, osim toga Banat sa svojim piscima, Crnjanskim, Đurom Jakšićem, sa njihovim vulkanskim temperamentom može da zavara. Obično, govorio Veljko Petrović, se smatra da su Banaćani neki mirni, tako i nepokretni ljudi, a oni su u stvari, kaže, vulkan jednostavno rečeno. Pa eto, to mi se dopada. Volim te vulkane. Jeste li upoznati sa kulturnim ustanovama u gradu Zrenjaninu? Ne, previše, nisam. Nekim dešavanjima, jeste li imali prilike nešto da čujete? Ne, nisam to pratio, moram priznati, ne. Ja imam dosta godina i nekako sužavam svoje interesovanje. Sve nekako u Beogradu, možemo tako da kažemo? Pa nije, znate, mnogo zavisi od toga da li će vas zvati. Mene često su zvali i bio sam u Valje. Evo, nedavno su me zvale i to je moj najlepši doživljaj ovoga leta. Evo, jednog vrelog dana sam otišao na poziv manastira Žiče da održim predavanje posle nedeljne liturgije, a ta subota u kojoj sam krenuo, kad sam na autoputu video, temperatura je bila 42 stepena, a ja sam pošao u 3 popodne, a onda sam došao u manastir Žiču, gde me je sestrinstvo manastira dočekalo i imao sam jedan izuzetan doživljaj jednog neverovatnog utiska koji su te kaluđerice na mene ostavile svojim mirom, svojom posvećenošću. Onda smo sutradan i bila liturgija, pa je bio moje predavanje, pa je bio taj ručak po svetosavskom tipiku na način koji mi se jako nekako dopao i bio sam na kraju veoma srećan što sam bio tu. Dakle, eto, to je bilo skoro, pre možda jedno mesec dana, umeđu vremenu sam bio u Valjevu i još negde. Malo zavisi od tog dinamizma sredine, da li sredina ima potrebu za drugim ljudima. Sad su komunikacijski uslovi takvi da vi vrlo lako možete doći u neku sredinu. Meni do Zrenjanina treba jedan sat i to ja vozim relativno sporo. Dakle, mislim da je nešto i u samoj sredini, a u Beogradu i nema baš puno toga, da vam pravo kažem, sem ovako buke i besa. Često nema tih kulturnih i obrazovnih sadržaja koje bi mogli biti. Da se vratimo sada na sam početak vašeg rada, odnosno toga kada ste birali profesiju, grupa za jugoslovenske i opštu književnost u Beogradu, je li tako? Jeste, studije jugoslovenskih. To ste studirali, završili. Zašto ste odabrali baš tu profesiju? Pa dvoumio sam se između filozofije i istorije. I imao sam radoznalosti i za jednu i za drugu oblast, a i za književnost. I na kraju sam se odlučio za književnost zato što u književnosti mogu da pronađem sadržaje koji dopiru i do istorije i do filozofije, što se svakako može i ako se krene iz istorije ili iz filozofije, ali ne sa tolikim odjekom kakav u književnosti postoji. Književnost ima sposobnost da asimiluje, da obuhvati različite sadržaje ljudskog iskustva i različite oblike ljudskog izražavanja. I to je nešto što je privlačno. A uzeo sam grupu jugoslovenskih i opšte književnosti zato što me uvek zanimao taj komparativni moment književnosti. Dakle, ono što se ovde događa u književnom izrazu i događalo u prošlosti, ja predajem srpsku književnost 18. i 19. veka, recimo kod Njegoša, i njegova moguća korelacija sa onim što je u svetskim duhovnim strujenjima. Tako da i mnoga moja
interesovanja u tom pravcu bivaju vođene. Danas, ako se ne varam, u Novom Sadu, jel tako, na Filozofskom fakultetu postoji baš grupa komparativna književnost. Da li je to ono o čemu govorite? Ne, nisu iste, znate. Postoji u Novom Sadu i ona je baš našto komparativno usmerena. Ali ja sam čovjek koji sam uvek imao u vidu da morate imati neku matičnost, a ta matičnost je kod mene bila vezana za srpsku književnost, dok ova sama komparativna književnost je posebna oblast i ja u tom smislu nisam njen poklonik. Više sam poklonik toga da sadržaje srpske književnosti sameravam u kulturnim krugovima jugoslovenskih ili svetskih književnosti, ali sa težištem na njima. To znači proučavaću Njegoša, dovešću ga u vezu sa Danteom ili sa Miltonom, to je sve urađeno mimo mene, dakle ja ne govorim sad o svojim istraživanjima, ili ću proučavati Crnjanskoga i dovešću ga u vezu sa Stendalom, Geteom, to sam ja uradio, na primjer, i tako dalje, ali ne zato da bi utvrđivao istovetnost dva motiva, nego zato da bih utvrdio koji sadržaj njihovog iskustva je kod Crnjanskog proizveo koji estetski ili saznajni učinak. Dakle, centar je Crnjanski, centar je Njegoš, centar je srpska kultura, a ovo su samo elementi koji otkrivaju njeno bogatstvo i njen značaj. I ko je na vas ostavio najjači utisak, da tako kažemo? Govorite o piscima? Da, o piscima, da. Pa nema sumnje, moje knjige to pokazuju, dvojica pisaca, to su Petar II. Petrović Njegoš, o kome sam ja napisao monografiju, Njegoševo pesništvo u tri izdanja. Jednu knjigu u kojoj su opisane sve njegove književne pojave i mene, to je najveća dubina koja je kod nas dosegnuta, to je evropsko duhovno strujanje neoplatonizma i hrišćanskog misticizma. Njegoš je i klasik srpske kulture, a to znači onaj jedan pesnik u kome se sustiču glavne kulturne sile, narodna književnost, srednjovekovna spiritualnost i otvara se kapija modernosti. I drugi pisac, u kome sam napisao i više nego o Njegošu, pet knjiga, ali to nije vrednosno pitanje, nego je pitanje obuhvata. Crnjanski ima opus koji ima 20 tomova i sad tu imate mnogo toga o čemu možete da istražujete. I Miloš Crnjanski, koji je tu istu spiritualnost podigao na nivo modernističkog avangardizma sve do postmoderne. Ja sam to istraživao različite komplekse tema kod njega, od narotoloških problema vezanih za završetak druge knjige Seoba, preko izvesnih tema kao što je Crnjanski i Mefistofel, dakle figura đavola u književnosti Novog veka, gde njega postavljam u korespondenciju sa Bulgakovom iz 20. veka, Tomasom Manom, odnosno Dostojevskim Geteom, dakle to je jedan taj horizont. Do svoje poslednje knjige koja je izašla prošle godine u izdanju Pravoslavne reči Novog Sada, Crnjanski i svetska književnost, gde posmatram celo njegovo delo u odnosima sa svetskom literaturom, ali opet sa akcentom na tome šta je tu kod njega originalno. Jer u književnosti je uvek važno ono što je vaše. Vi čitav niz drugih sadržaja dovodite u vezu sa sobom, iznutra se prema tome određujete, oblikujete to, ali ono što je vaše, koji je taj preliv, taj ton, ta nijansa boje, naravno ne treba biti pretenciozan da vi sad otkrivate nešto što neko pre vas nije rekao, to bi bilo previše, ali unosite temperament, unosite emociju, unosite neki sadržaj koji vas određuje. Dakle, Miloš Crnjanski, a mada sam ja pisao i o čitavom nizu drugih pisaca, monografiju o Dragiši Vasiću, o Branimiru Šćepanoviću, koji smatram da je kao pisac potcenjen, a onda i čitav niz drugih rasprava teorijskog i književnog sadržaja. Da. I kao što smo rekli, profesor Filološkog fakulteta, koliko su studenti danas zainteresovani za sve ovo o čemu vi govorite? Kako oni pristupaju i Njegošu i Crnjanskom i ostalim piscima? Moram da kažem nešto što će me učiniti još manje omiljenim. Moglo bi se tako reći, ja mislim da studenti sada su lošiji nego što su bili pre 20 i 30 godina i da je rezultat to jednoga urušavanja vrednosnog i saznajnog sistema
u našem društvu, to je prvi činilac, drugi činilac je da je ukupni sadržaj humanističkih nauka obezređen u čitavom ovom epohalnom kretanju ili svetskom kretanju. Dakle, humanističke nauke gube na značaju, gube i u velikim kulturama zapada, dakle, u Nemačkoj, na primjer, ili Francuskoj, to sam video lično. Tako da, u nekom smislu su proučavanje književnosti pomalo izgubila na atraktivnosti i na privlačnosti, jer duh se formira u drugim sadržajima. Nekad je duh bio više podoban umetničkom, a kad je to bilo? To su bile relativno drugčije epohe, kad se obraćala pažnja na nijansu, na ton. Sad je zavladao jedan pragmatistički duh, gde se samo gleda da ili ne. To nije dobro za umetnost. Umetnost počiva u međutonu, u podtonu, u jednoj nijansi i vaspitavaju se pokolenja koja nemaju razvijen sluh za nijanse. To mi se čini da se vidi na studijama umetnosti. To naravno prihvatite, kako se kaže, cum grano salis, znači sa izvesnim zrnom soli, ne bukvalno, ne odnosi se na sve ljude, uvek će biti ljudi koji su skloni umetnosti, ali vi ste me pitali u celini je ovako, a pojedinaca izuzetnih je uvek bilo i bit će. I ovo je tu poražavajuću činjenicu da svake godine sve manji broj studenta, ali tako, upisuje studije ovoga, jezika, znate, i književnosti. To je posljedica prvo smanjenog interesovanja, drugo lošeg društvenog statusa. Pazite, imate manje i profesora matematike i manje da, i fizike da. I biologije. Zašto? Pa neće niko da bude profesor. Da, šta je tu onda glavni problem? Pa problem je što nikad profesori nisu imali velike plate. To je jedna laž da su profesori nikad... I teško dolaze do posla. Nikad nisu imali velike plate, ali su imali društveni status, imali su ugled. Biti profesor gimnazije u Zrenjaninu pre 30 godina i sad, to nije isto. Koliko se to promenilo? Mnogo. Mnogo. Profesor gimnazije je nekad bio osoba poštovana, uvažavana, čije se mišljenje uzimalo u obzir. Danas je on bačen pod noge, ne samo materijalno, novcem koji dobija, nego statusno. Znate, neki ljudi imaju neku vrstu statusnih kompenzacija. Međutim, mi smo sad u stanju jednog društva koje je u potpunom raspadu i vi prirodno onda imate ljude koji neće da uče matematiku 4 godine ili fiziku ili biologiju da bi ih maltretirali u gimnaziji đaci kojima ne mogu da daju negativnu ocenu ako ne znaju ili roditelji koji na njih vrše pritisak zato što žele da svoje interese kompenzuju. Znate, ova pravila koja se uvode su jako negativne. Šta ja smatram da je bitno? Ličnost đaka ili studenta mora bude neprikosnovena. Ne možete vi kao profesor da jednog đaka izložite bilo kakvoj poruzi njegove ličnosti. To je nedopušteno. To treba bude kažnjivo. Ali ideja da đaci vrednuju profesore je apsolutno destruktivna po sistem školstva, da oni koji treba da budu ocenjivani ocenjuju i da vi, da biste kao profesor dobili od njih pozitivnu ocenu, treba da povlađujete njihovom neznanju i da treba da glumite nekog zabavljača. E to je taj povratni krug koji je urušio čitavu profesuru, a kad je reč o profesorima književnosti, oni su po prirodi stvari pratili tok ostalih humanističkih nauka. Da. I pored toga što tako deca sve manje čitaju, ne bave se ni jezikom, koji bi možda ipak zato što, trebalo da bude jedan. To je sad promjena civilizacije. Mi smo deca prelaza, no ono smešno je kad ja kažem kad me vidite dete, ali ja hoću da kažem za vreme u kom živimo, to je vreme prelaza. Prelazi se sa reči na sliku. Mobilne telefone imaju svi, svi gledaju slike. Slika postaje komunikacijsko sredstvo, ne komuniciramo više rečima, nego jedni drugima pokazujemo šta imamo na Viberu. Dakle, to jako mnogo utiče na sloj percepcije, na mogućnost da se prati rečenica, znate, koja je duža od 3 reda, ja to vidim kod studenta, mogu misliti kako i u drugim strukama. Znači, time se oslabljuje komunikacijska moć čoveka i raste nepismenost. To je malo deluje paradoksalno, ali tako raste nepismeno. A o tome se mnogo i ne govori, da li se slažete? Pa ne, zato što moć upravlja dominacijom slike.
moć upravlja. Nikad ništa nije slučajno i nikad nije baš sve predodređeno. Znači, s jedne strane, ne možete reći da su ovaj raspored sila baš potpuno slučajan, kao da su haotični. Ne, svako stanje počiva na nekom odnosu sila. Ali nije to baš tako da ne možete da popravite baš ništa. Znači, postoje neke realne relacije u celokupnom tom sadržaju i u izvesnom smislu je to nešto što određuje naše ukupno ponašanje, nažalost. Da. Jer jednostavno ne možete da se oduprete toj dominaciji slike koja sa svih strana biva podstaknuta. Jednostavno, mlada bića se formiraju. Ja sećam kad sam gledao roditelje na moru, pa oni deci da bi doručkovala i da bi jela, oni im stave ovaj ekran sa onim, nije mobilni telefon, nego onaj tanki ekran, ne znam kako se tačno zove, koji onda deca igraju neke igrice i tako da je to jako negativna pojava, ali to je vreme u kom živimo. Da li se plašite za buduće generacije, kako će to sve izgledati? Kako gledate ja sam na to? Čovek koji smatra da je sloboda ono što je ključno i oni će morati da izaberu svoj život. Ja ne mogu da se plašim za njih zato što ja neću izabrati njihov život. Ja sam tako vaspitavao i našeg sina i uopšte, znači, čovek ima svoju slobodu i mora da podnese taj rizik. U tom smislu oni će morati da odgovore zahtevima svog vremena. Ponekad mislim kada sam ja pomalo zapao u to vreme, jer ja sam mnogo stariji od vas, ja sam čovjek koji je upamtio jedno 28 godina komunističkog poretka, pa i sad ovih 32 godine drugčijeg poretka, i ja imam jednu dramu svesti koja je vama nepoznata. To je drama svesti da ja imam stari sistem vrednosti kojim živim u novim vrednostnim koordinatama. Vi već, a pogotovo mlađi od vas, nećete znati za stari sistem vrednosti. Znači, ovo što ja pričam, vi ćete primiti sa nekim osjećanjem da je to što je deka ispričao zabavno ili nije zabavno, je dosadno, ali vi prosto ne vidite te vrednosti koje ja vidim kako iščezavaju. Tako da, nekad mi se čini da ja nedovoljno razumem ono što se događa. Evo sad sam gledao ovo evropsko prvenstvo u košarci i gledajući utakmice, da, ništa mi se nije svidelo, način igre, i pokušavao sam to, a nekad sam to znao dosta dobro, i onda sam na kraju došao do toga ponovo da pitanje je da li su moje primedbe opravdane ili ja prosto više ne razumem komunikacijske kanale kojima se ta igra sad odvija, drugčija je i drugčije izgleda. Dakle, to je nešto za što nisam siguran da bi se ja za njih plašio. Možda će se oni bolje snaći nego što se meni čini. Kada već govorimo nekako o novim generacijama, bilo je reči, čini mi se, vi me ispravite ako grešim, da su hteli da razdvoje u školama srpski jezik i srpsku književnost, da to budu, dakle, dva različita predmeta, koliko god se to čudno zvučalo, različita, ali prosto da postoji nastavnik koji predaje samo jezik i koji predaje samo književnost. Da li bi to doprinelo nečemu boljem? Kada su kolege koji predaju jezik smatraju opravdanim. Kako vi gledate na to? Ja mislim da treba povećati broj časova. To je ključna moja ideja. Znači, umjesto što imate 5, treba da imate najmanje 7 časova. I u tom slučaju onda će ta podela moći da se ostvari lakše nego ovako, jer ovako imate malo pa delite još na malo. Nastava jezika je često zapostavljena jer je teža, jer čas prolazi teže kad je jezik u pitanju, zato što morate više raditi sa studentima, sa đacima, a nastava književnosti dok trojica isprepričavaju šta su pročitali, prođe čas. Idealno je da i jedno i drugo se proučava, ali metodski da li bi trebalo razdvojiti, može da se razdvoji bez opasnosti po profesore, jer jedni i drugi profesori bi trebalo da budu osposobljeni da to predaju. Znači, ja bih to gledao da profesori i jezika i profesori književnosti mogu da predaju i jedno i drugo. Dakle, da njihovi nastavni programi ostanu bliski, a ako se u školama to podeli, pa neko predaje samo jezik, pa dobro, predaje jezik u redu. Inače, mislim da kultura jezičkog izražavanja je izuzetno važna, a da je potpuno u, recimo, medijima s nacionalnom frekvencijom nepostojeća. Vi jednostavno
naravno imate da nemate pravilan izgovor sa nacionalne frekvencije, a moglo bi se propisati da niko ne može dobiti nacionalnu frekvenciju ako nema lektore, ako nema one koji vode računa o jezičkom oblikovanju ukupne svesti. Da li je to moguće u današnjim uslovima kad se sve govori o novcu, to je druga tema. Da. I evo ovako da zaključimo čitavu priču, nismo naravno stigli sve da obuhvatimo sva vaša dela, rekli ste mi da ih ima dosta, da li trenutno nešto radite, šta vam je u planu možda za neki naredni period? Pa izašla je prošle godine drugi tom i završni moje knjige Crnjanski biografija jednog osjećanja, ona je prvi tom je izašao 2018. Sad je izašlo drugi tom Crnjanski svetska književnost, to je u stvari moja neka intelektualna i egzistencijalna biografija Miloša Crnjanskog, to je, i sada se spremam da to priredimo jednom jeftinom izdanju, jer ovo su dosta skupa, luksuzna izdanja, tako je izdavač želeo, pa ona nemaju previše prodora do moje publike, jer moja publika su profesori, studenti i tako dalje. Trebalo bi da se u Banja Luci pojavi ovih dana, barem imam takvo obaveštenje, moja knjiga Oproštaj sa intelektualcem, gde govorim o tome kako je u našem vremenu iščezla figura intelektualca i analiziram neke od važnih ličnosti naše intelektualne scene, kao Stojan Novaković, Slobodan Jovanović, Nikola Milošević, Radomir Konstantinović, Mihajlo Đurić i Amfilohije Radović. Dakle, dajem neke portrete intelektualaca, to sam završio i trenutno je to oblikujem, popravljam i kao neki zidar, poneki zid pregrađujem u svojoj nekoj intelektualnoj zanimaciji ili radoznalosti. Profesore, hvala vam mnogo na ovom delu razgovora i nadam se da se vidimo ponovo da ćete doći. Biti mi drago. Hvala vam.